Pozdrav sve koji prate Triangle, evo treći intervju usled ovog koronavirusa, sa nama je Aleksandar Janković. Pozdrav Jankoviću, šta ima? Pozdrav Božidare, tebi i pratiocima Triangle TV-a. Hvala, kako izdržavaš ovu koronu i izolaciju? Kako izdržavaš zatvorsku kaznu? U KPZ-u, brate, nemam pojma. Izolacija... U principu smorku i svima, sad kako se zove, sam planirao malo da počnem da treniram jer to ništa nisam radio. Samo jedem, ležim, gledam filmove, Facebook, Instagram i to mi je to, znači život mi se pretvorio u kompjuter i telefon. Jebi ga i bolje, mislim, treba poštovati ove mere, vidiš da je, što kažu da nije naivno. Pogledamo i Italiji šta se dešava, a evo od nas će sutra biti malo ono i te drastičnije mere. Eto još jednom apel za sve, ostanite kod kuće, trenirajte, čitajte, igrajte igrice, ono, radite nešto pametno, mislite na starije. Ko je tvoj savjet za sve ljude, šta bi mogli da rade u ovim situacijama? Pa, moj savjet za sve ljude je da odu na, ovaj, kako se zove, Instagram profil našeg ovog najpoznatijeg infektologa Aleksandra Džokera Ilića. Tamo ima sve o koroni. Ja, šalim se, bez ono, u principu, znaš kako, moje mišljenje što se korone tiče je ok, naravno treba paziti i sve to, s tim što ja mislim da još uvek ovo nisu, znaš, ne znam kako ti objasnim, nije to toliko drastično da bi trebalo da se uvode te neke rigorozne mere, ovo ono, jer ljudi, vidiš i sam, brate, ljudi će umreti od dosade i na kraju kraja umreće od gladi, na kraju kad se završi ova korona i ekonomija propadne, više ljudi će umreti od toga nego od korone, ali u principu naravno treba poštovati i ono, ne znam, moje mišljenje je bolje da svi dve, tri nedelje koliko već treba budemo zatvoreni u kućama, ko radi šta radi, da to prođe, nego da se ovo razvlači dva mjeseca i ono, pojedinci izlaze, uvode se još drastičnije mere i samo se odlaže sve ovo s koronom. Mislim da je problem u nama, kažemo nama, mislim generalno na sve mlađe ljude, mislim, ima dosta ljudi, ja prvi poštujem te mere generalno, ali ono, izađem napolje do prodavnice s maskom, vidim da ljudi ovde kod nas u Srbiji nemaju svest, ono, gledajte ko debila, pozvano vi ga ovaj kao nosi masku. Kafići su puni, tržni centri, ne shvataju ljudi to još ozbiljno, ono, snaći na situacija, ne daj Bože, kao sa Italijom, pa će tek onda ljudima to da dođe do mozga. Pa pazi, kažem ti, ja se prvi nisam istimao oko toga i sve to, ne mogu da kažem da shvatam sve to, ne znam koliko ozbiljno, ali s druge strane, poštujem te stvari koje svi moraju da poštuju. Ja ga prosto razumeš šta je sad lupam zbog moje neke neodgovornosti i toga što ću ja da izađem, ono, da izađem, da radim šta hoću, da neko drugi ispašta, znaš, kako se zove, teoretski čas je bio prvo do 8 sati, evo sad već vidim da je smanjeno do 5, pa će do 1, i kako se zove, sve to zbog neodgovornosti te nekolicine ljudi, razumeš, koji ne poštuje sva ta pravila koja su uvedena u ovoj situaciji, ono, meni je to iskreno debilno da drugi ljudi ispaštuju zbog toga što je meni dosadno ili ovog ili ovog. Slažem se, u principu svima nam je isto, ono, nikom nije prijatno u kući, ali jebi ga, mora to da se izgura. Ono što ti kažem, bolje dve, tri nedelje se stisnemo svi i sve da to prođe koliko god, ne znam, mislim, nisam ja doktor da ja pričam koliko treba, ja lupam sad dve, tri nedelje, a kako se zove, da što brže prođe sve to, nego da se razlačimo ovde mesecima. Slažem se. Juče sam sa Vasom snimio, zajedno si bio sa njima na Tajlandu, bukvalno vas je tamo zakačila ta početak, taj epidemije s koronavirusom. U tom trenutku je Tajland posle Kine bio najopasnije žarište. Kaži mi, kako se tamo ljudi bore sa koronom? Da li ste osetili to tamo? Pa evo, kako se zove, da ti ja odmah kažem za Tajland, u tom trenutku kad smo bili na Tajlandu u februaru, kako se zove, Tajland je važio za uz Kinu, Italiju, za jedno od najvećih žarišta korone.
Bilo je toliko žarište da ja čoveka s maskom nisam vidio. Znači, nema veze sa životom. Sad, zbog čega je to tako, nemam pojma. Niti tamo neko obraća, ne znam kakvu pažnju na koronu i sve to. Ljudi žive svoje živote najnormalnije. Ništa nije bilo ono zatvoreno, neke restrikcije ili bilo šta drugo. Ali u principu, ne znam, vidio sam na primjer... Oni su malo drugačiji od nas, razumiješ, oni poštuju neke stvari kojim odrediš. I onda je s takvim ljudima je normalno da radiš, a s druge strane kod nas ti uvedeš neku meru, koliko god da je ona dobra ili loša, glupa, nebitno. Brate, uvek će se naći neko ko to krši, razumiješ, i toko se kod nas nikad neće promijeniti. Ona, na Tajlandu, jebi ga, ljudi, kako se zove, poštuju neke stvari. To. A to je koji Kina, te zemlje da je komunizam, mnogo se više poštuje već nego kod nas. Normalno, pa kod nas je ovdje ono, i dalje ono, je možda divlji zapad, razumeš. Uvek se nađe neko koga boli kurac za zakon i za ono što ljudi kažu i sve to. Pa evo ti primjer. Tako je, kako. Primjer ova dva fudbalera, Luka Jović, momak igra fudbal u Realu iz Madrida, ono najveći klub na svetu. Mnogo uticajan čovjek i kod omladine i kod naroda. Bio u kontaktu s Trey Tompkinsom, to je košarkaš Real Madrida koji je pozitivan na koronu. Znači bili su, ne znam, pre par dana zajedno u sauni. Zajedno bio sa igračima i košarkašog i fudbalskog tima Real Madrida da ima mnogo pozitivnih. I on pazi sam, bez ičije dozvole, napusti Madrid, dođe u Srbiju, dobije kao da bude u izolaciji i on dečko to prekrši. Nikola Ninković, onaj fudbaler isto. Mislim, to su ljudi koji utiču dosta na omladinu, ako se oni ne pridržavaju, kako mi dočekujemo nekog klinca da sedi u kući, mislim. Pa normalno, mislim, ali pazi, tu postoji još ono par stvari, ja iskreno nisam to pratio sve to oko Luke Jovića i sve, ali s druge strane, znaš, ne krijem ja tu njega nešto specijalno. Činjenica je da je on, ono, taj njegov postupak je neodgovoran i sve to, ali kako se zove, taj Luka Jović je prvi ono, verovatno čovjek zna u kakvoj zemlji živi, zna da mu niko neće ništa, pa radi to što radi. A da živi u nekoj državi gdje je zakon malo rigorozniji, da bi znaju pravila i sve to, onda se verovatno ni on ne bi tako ponašao. Slažem se, i to ima i to istine. Ali sve jedno neodgovorno, mislim, i zakonski s njegove strane, mislim, prema nama građanima nije pošteno to, mislim, aj onda svi da se zajebamo. Ha, to je ono što ti ja kažem, razumeš, ja ne shvatam ovo previše ozbiljno i sve to, ali s druge strane se pridržavam nekih stvari koje su određene, tako da ne vidim razlog zašto to neko drugi ne bi radio, ali opet kažem, ovo je Srbija, ljudi su specifični i sve to i onda jebi ga. Moje mišljenje je da u Srbiji jedino kako ti možeš da uvedeš neku meru je da počneš da ih kažnjavaš finansijski, ovako onako, i tek onda kad ljudi osete sve to, onda oni počinju da se smiju. Sve dok ti s njima pričaš kao normalno, pa on uvijek će se naći neko će da krši, to je 100%. Slažem se. Da pobignemo malo od ove ružne teme, da pređemo na MMA, na sport, kako si zadovoljan pripremama na Tajlandu? Tebi je prvi put bio da si otišao tamo? Kako se zove, pripreme na Tajlandu su protekle top. Ja, na primjer, ja lično sam najviše otišao, ne znam kako ti objasnim, Tiger Muay Thai je klub gdje prolazi dnevno milion ljudi, to je katastrofa, znaš, to shvatiš tek kad odeš tamo i kad vidiš. Tipa, ne znam, na treningu rugby, na treningu boksa, MMA sparingu ili MMA tehnici, gdje, na tim nekim, da kažem, ono, bitnim treninzima, tu odeš, brate, tu je... U grupi profesionalnih boraca tu je po 70-80 ljudi na sparingu ili na treningu. I kako se zove, ne znam kako ti objasnim, to je neko moje mišljenje je da to nije to klub gdje ćeš ti otići da naučiš nešto novo ili da usavršavaš tehniku ili ovo ili ono. Znaš, niko, od tih 80 ljudi imaš 20 sponzorisanih Tiger Muay Thai boraca na koje se obraća pažnja i sve to, s druge strane svi ostali su prolazni koji prolaze kroz taj kamp i sve to. I, na primjer, meni taj, eto, konkretno sad Tiger Muay Thai, nije kamp gdje ću ja otići da naučim nešto.
ja sam otišao prvenstveno da bi sparingovao najviše, da ono, sparingujem sa borcima iz celog sveta, bo sparingovao sam sa, ne znam, UFC borcima, UFC, ne znam šta je sve bilo, nije ni bitno. Ali u principu, ja sam se trudio da nedeljno, kako se zove, nedeljno smo imali po desetak treninga, od toga ja, i ono, znaš kako je tamo, uplatiš neki paket i onda ti sam biraš na koje trening ideš. Ja sam se trudio da od tih desetak treninga 3-4 budu sparinzi. Da ono, što više sparingujem sa svim ljudima tamo. Imao sam prilike da radim sa nekim poprilično dobrim borcima, ne znam, bio je tamo, ne mogu sad ni da pohvatam, to je katastrofa, znaš koliko ljudi, brate, ali ti pogledaš to su ono, ljudi neki u UFC za koje nikad nisi čuo, a dođeš on, brate, ono, čovjek od kog ne da možda naučiš, nego radiš vrhunski sparing i sve to. Bili su s druge strane UFC borci, bio je Petar Jan, bio onaj Majerberg, taj sumo, bio je ovaj, kako se zove, Kirgistanac, ovaj trener kickboksa Rafael Fizijev, on je isto vrh lik i ovako i kao trener, i s druge strane, ne znam kako ti objasnim, vidi se da je lik pozitivan za jebancije i sve to, nije neki namćor. I to je to što se tiče Tigera, pripreme su prošle super, niko od nas nije imao nikakve povrede i sve to. Od ponedjeljka do petka trening, jako vikend je slobodan, za jebancija plaža, malo se odmorimo i to je to ponovo sljedeće nedelje isto. Da li planiraš ponovo sljedeće godine ako se otvori mogućnost da odeš? Pa vidi, definitivno, još kad bi ono, kako se zove, još kad bi se to sve namestilo da to bude pred neki bitni meč, to bi bilo idealno. S druge strane, mislim, znaš kako, meni, ja sam malo specifičan, ja ne bi otišao na neko mesto gde se meni ne sviđa, na primjer Tajland, zimi je najbolja opcija. Ja zimu ne mogu da smislim i hladnoću i sve to, i meni je idealno da ja januar, februar provedem na Tajlandu. S jedne strane mi je dobra klima i sve to, s druge strane vrhunski trening, tako da u principu ne bi ja tu nešto puno menjao. Bila je priča, Puk je top team, Tiger tamo vamo, ali znaš kako te, ono, kad odeš tamo malo se raspitaš o svemu tome kod ljudi koji su tu stalno. Ranije je bila ono, ne znam kako ti objasnim, rivalitet između Tiger Muay Thai i Puk je top tima. Sada toga očigledno više nema, jer je Tiger bukvalno 10 puta brojniji i sve to, pojao ih je bukvalno. Tako da ono, eto, možda sam razmišljao o tome da idem malo Tiger, malo Phuket, ali sad ni to više neću raditi, ono, bukvalno sljedeći put kad budem išao na Tajland, to će opet biti Tiger. To je to. Svoj posljednji meč radio si na Fight Nightu, 28. je beše bio, ili tako nešto, pred novu godinu. Nešto, 27. pred novu godinu. Radio si u kategoriji do 77 kg, koji inače za te ozbiljne mečeve nije tvoja, protiv Dmitrija Bikreva. Izgubio si, vidi ono, pokazao si u tom meču veliko srce, evidentno je bilo da je onaj lik mnogo, ono, mnogo iznad tebe i što se tiče ono iskustva, a i fizički, mislim, to se vidjelo bukvalno od samog starta da je onaj lik ono, kategorija ako ne i dve iznad tebe. Kaži mi, kako sad se osjećaš posle tog meča? Ma, u principu, kako se osjećam, ja ne mislim da sam bilo šta izgubio. Tim mečom i to svi, mislim, svi znaju, to ono, ko treba da zna, zna, za osnove nešto mi ne zanima. A kako se zove meč je prošao, je to tako, ali je za mene veliko iskustvo iz više razloga. Kako se zove, prvo to je bio main event, radio sa šampionom Fight Nighta, taj pritisak i sve to. Ja sam video da to Vaso je bio sa mnom, on zna kako je bilo, bukvalno stres nije postojao nikakav, brate, ljudi, ono, mi tamo stojimo, treba da izađemo do kaveza, ja vas se smijemo, koji idioti, brate, oni Rusi nas gledaju, verovatno misle da smo prsli. Znaš, nisam imao pritisak i sve to, to je meni samo pokazatelj da mene, naš trema i pritisak više posle 20 mečeva ne može da pojede. A što se samog meča tiče, znaš kako, ja na primjer,
malo nas je iznenadilo što, na primjer, kako se zove Dmitri Bihrev je obično mečeve premog, sve mečeve radio stand-up, nokautirao ljude gore i sve to. Znaš, on je bio, obično je on bio taj koji brani rušenja, ne želi klinč i sve. Ali brate mi, kako se zove, došli na meč, ja sam svako hteo da radim stand-up, jer mi, ne znam kako ti je bez, da sad ja idem njega da bacam, on je teži od mene 10-15 kila, razumeš, što je ogrom, što, najviše što se rvanja tiče, se tu vidi razlika. Da idem njega da bacim, znaš koliko bi se ja potrošio da bacim čoveka od 90 kila. To je katastrofa. Znači ja ga bacim dole, bolje da ga završim, jer ako ustanemo, ono, ja ću se potrošiti, bukvalno ostane na 10 helta, a njemu ostane 80. Jasno. I ono, kako se zove, i iznenadilo nas je to što je on, na primjer, on, ja ne znam da li on bacio jedan udarac uopšte u toku meča, ili ako je jedan udarac što se stand-upa tiče. Kako se zove, i to malo što je bacio da skrati distancu i sve to, tek tad, ono, ne znam kako ti objasnim, tek tad u klinču sam ja ostio koliko je to, ono, fizički jači čovek i sve to, isto dole parter vidi, znaš koji beton. Kao da leži na tebi čovek od 200 kila, razumeš, ja sve uradim, mislim, pogledaš snimak, ja sve uradim tehnički, da, ono, polu guard, odem na hook, under hook, hoću da izađem, brate, ome lagano vrati dole. U principu, nisam ja imao osjećaj da je on tehnički, ne znam kako, ne znam koliko, ono, sad iznad i sve to, čak više u stand-upu, ja sam imao par dobrih pogodaka, on verovatno, ono, ne znam, ja sam imao takvo osjećaj, zašto bi on rizikovao stand-up, ne znam, da ga ja pogodim, da ovo, da ono, kad može lepo da uđe u klinč, gde apsolutno nema 1% opasnosti za njega. Slažem se. To je to. Što se meča tiče, vidit ću, čekam, kako se zove, sad ova korona je usporila sve, kako se zove, skoro sam, ono, bio u kontaktu, čujem se sa mojim, to je sa mojim, nije on moj menadžer, ali menadžer sa kojim sarađujem, za taj fight night i sve to, ali jebi ga, viži sam kako je sad, ovde kod nas, ja ide zakažem meč, ja ne mogu da izađem iz Srbije. No, jasno, i gde bi se spremao, mislim, ne ide u parku da se spremao za fight night. Ja, koliko je crno spremanje, zatvorski trening, sklep, zgib, propadanje i triceps, i to je to. A da li ćeš, ako rekao si sledeći meč u Fight Nightu, da li postoji opcija za 70 kg, što je realno tvoja kategorija? A ne da je opcija, ja više ne mogu kažem, ne bi prihvatio meč. I ovaj meč je bilo kao, nećemo prihvatati borbe do 77 kg, ali jedina opcija je kao da vidimo da je neko mali welter, pa kao da i on ne skida puno, da budemo tu negdje. Mi smo tako mislili da Bikreva da skida kao malo, on došao, brate, na meč, gorila 90 kila, ako ne i preko. Tako da, sljedeći meč 70 kila, definitivno, pričam za Fight Night, jer s njima imam ugovor na 4 borbe, a ovako, ako iskrsne neki drugi meč i sve to, onda može i ono, neki catch weight, nešto, ali brate, nema smisla, zato što ja, kako se zove, sećam se, mi bili, ja skino kila, mislim, šta sam iskidao, kilo dva, ne, ono, smešno. Sutradan na meč otišli, je bukvalno 78 kila, vratio pola kile. Jasno, ono... Da, neki welter koji vrati 4-5 kila, pa ajde i nekako, razumeš, ali ja ne vratim ništa, razumeš? Jasno. Dobro, eto, 70 kg ako bude, to će biti idealna prilika. I za tebe, a i ono, da se pokažeš, mislim, to je realan odnos snage s čovekom od 70 kg, pa šta bude? Pa normalno, vidi, do 70 kg bukvalno, da mi opet šampiona daju Fight Night-a, prihvatio bi oberučki, zato što ono, ne znam kako ti objasnim, pobedit će me, ako me pobedi, pobedit će me zato što je bolje od mene, a ne zato što je ono, bio toliko fizički jači da ne možeš bukvalno ništa. Zanimljivo je kad se pogleda tvoj skor, ono što kažu, šarenje, imaš dosta i pobjeda i poraza, i rano si ušao u celu ovu priču, nisi bio protivnik jedne kategorije,
E sad ono što ja znam to je da recimo borbu s tobom je dosta ono dosta protivnika odbilo. E sad šta misliš zbog čega odbijaju borbe s tobom? Da li zbog stila ono nezgodnog koji imaš u stand upu ili zbog čega? Pa nemam pojma, brate, mislim, meni je to, ne znam kako ti je bez debilno iz razloga što ti ljudi neki koji odbiju meč sa mnom, mislim, priče kao gradi se skor. To su ljudi, brate, od po 30 godina koji čuvaju taj neki svoj skor i sve to, samo ne znam zašto ga čuvaju, verovatno ga čuvaju do 50. godine i onda će u 50. da idu u UFC, kako da ne, debili. Ne mogu da verujem, ali brate, s druge strane možda ima i toga, ja bih gar ja te mečeve, kako se zove, ja, eto, ovo je prvi put da sam ja dobio stvarno batine, da me neko prebije, ovo je meč na Fight Fightu. Pre toga i to što sam gubio, to su bili mečevi koje, ono, ja dominiram i onda izgubim da, na kraju. Da, ti si dosta na svoju glavu da i ludost gubio mečeve. A da, i kako se zove... Moguće da zbog tog stila jer ga te meče koje sam radio i sve to su poprilično zanimljivi mečevi i sve to i imao sam i par butaš nekih završnica, nokauta i sve i onda ljudi da, ono, nemam pojma u principu zašto bi neko odbio meč sa mnom, ali eto, vidiš i sam kako je. Pa ja imam očigledno nešto, kako se zove, ali mislim da je ono, jebi ga, ovde u Srbiji ljudi ne shvataju da, sinoć sam baš slušao Vazove priče i sve to, prilika i respekt i dobre borbe se dobijaju tako što odeš, brate, prihvatiš težak meč, pokažeš muda, pobediš, izgubiš, kako god, nebitno, pružiš dobar meč i sve to. S druge strane, možeš ti da sediš, da smrdiš u Srbiji sa 20-0, brate, ako to nisu ono dobre pobede, niko to neće da gleda, na kraju krajeva, ok, potpišeš ti za taj UFC, brate, ti odeš u UFC, tu se vidi tvoj nula, razumeš, ti imaš 20-0 i boriš se ko CM Punk, mislim, niko nije idiot, kako se zove, sve na kraju dođe na naplatu, pozitivno ili negativno, u principu ja se ne vodim time, a i ja kad bi trebao, kako se zove, kad bi trebao i čekao te neke idealne mečeve i sve to, ja bi se vjerojatno borio dva puta godišnje, ja to iskreno ne mogu da izdržim, meni trebaju mečevi da bi se ja motivisao i sve to, evo sad ova došla ova korona, kako se zove, ja bukvalno 10 dana nisam pitnuo ništa. Ne znam kako ti objasni, valjda sam takav lik, razumiješ, ja da se ne takmičim i da se ne borim stalno, ja ne bi ne trenirao MMA, trenirao bi išao bi u teretanu, išao bi malo da trčim. Da ono, izgledam dobro i to je to, braci, u principu. Ali ja, meni je, mislim, pa ja sam izabrao takav put i u principu, znaš kako, što se skora tiče, meni skor, ono, 11-8, ok, skor, normalan, ali kako se zove, s tim što ja na početku sam imao više poraza i sve to, sad na kraju sam spojio neke dobre pobjede, pre ovog fajta sam imao 4 vezane pobjede i sve to, ali u principu to je put koji ja izaberem, ja ću prihvatiti svaki taj težak meč koji mi se ponudi, sve, mislim svaki, neću svaki, ali sve to, ali kako se zove, ako svi ostali uslovi odgovaraju, ne znam, na prvom mestu ta kilaža, finansijski deo dogovora, zavisi od ugovora šta oni nude, šta ja tu mogu da dobijem, izgubim i slično, ono, prihvatit ću, ali uglavnom definitivno to već ono, niko nije idiot, vide ljudi po meni i po mojim mečevima da ja nisam neko ko čeka idealnu priliku, niti ću ikad čekati i to je to. Od poraza koji imaš, koji ti je recimo onako, za koji meč ti je najkrivlje što si izgubio od svih tvojih? Pa brate, no, ono, mečevi koji meni na primjer najviše smetaju su meč protiv ovo kako se zove Zvijera i možda Nemanje Milakovića i do ne iz razloga, mislim, znaš kako, ja protiv Nemanje nemam apsolutno ništa, protiv Stefana imam i nemam, lik mi je nebitan, razumeš?
Ali nije, uopšte nije stvar u tome da li ja nekog mrzim ili volim, nego su to mečevi koji, kako se zove, vidio si sam mečeve, taj meč sa Zvijerom je bio kako je bio, ja sam ga manje više nokautirao, preživeo on, sad da li tu trebalo se prekije, nije trebalo, nebitno, on preživeo i na kraju on mene završio. Na, ka, gušenje neko, da li nešto je bilo, nije bitno. S druge strane, meč sa Nemanjom, išao je dobro, na bodovnim karticama je bio, ja sam vodio i sve to, na kraju sam opet svojom greškom upao u giljotinu i izgubio, ali ne znam kako ti objasnim, najviše žalim zbog toga što, eto, na primjer da sam ja pobedio ta dva meča, ko što sam možda treba da pobedim, kako se zove, ja bi sad, brate, imao, ne znam koliko, imao bi 10 vezanih pobjeda. Da. A sa 10 vezanih pobjeda ja mogu da idem gde hoću. Jasno. To, i to su dva dobra borca, ozbiljna spora i dva skalpa jaka. To ti kažem, to ti kažem, dobri su borci i sve, imaju dobre skorove. I ono, sa deset vezanih pobjeda, to je već, ne znam kako ti je bez, ozbiljna stvar, tu može svašta da iskrsne, bukvalno. Slažem ali se. U principu, bilo šta je bilo, meni to, niti se ja sad osvrćem, ne znam koliko na to i sve, ali sad, eto, kad si me već pitao, u principu, nastavljamo samo sve isto. Samo se dodajemo ali jači gas. Normalno. Kad prođe ovo sve, opet mečevi i to je to. Ja lično, meč koji sam voleo da gledam, to je ti Živko Stojmenov i predlagao sam ono što smo pravili nešto kao koji bi meč volio na Megdanu, ali eto vidiš, nema odgovora nekako s druge strane, realno to bi bio bomba meč. Tu ste ono i po godinama i po broju mečeva i po skillu, mislim da bi to bilo top i atraktivno i zanimljivo. Pa, ne znam kako ti objasniti. Moje neko viđenje svega toga sa Živkom nije da toliko Živko neće da prihvati meč koliko njegova menadžerska kuća, agencija, kako god ne želi to. Živko ko Živko se bi se možda i borio, mislim, znaš, ne znam kako ti objasniti. Borio sa Vasom koji već ima od mene i sve to, što ne bi sa mnom radio meč, razumeš? Ali s druge strane tu dolazimo vjerovatno do onoga da on, kako se zove, realno velike su mu šanse da izgubi, a s druge strane ako mene pobedi, kao pobedio si borca nekog ono koji ima ono, pozitivan, dobar skor, ali ništa specijalno. Jasno, rizik je mnogo veći nego s Vasom je bar medijski, ljudi su čuli za njega. A s druge strane ne znam, mislim, taj meč kad se priča o tome, vjerovatno se misli na Megdan, jer je to organizacija koja to može da pokrije ono, medijski i finansijski u svakom smislu, i kako se zove, ja mislim da bi to isto i Živko bio dobar meč. I sve to, jer ljudi ovdje kod nas, koliko prate, svi znaju i za mene, sad znaju i za njega preko Vasa i sve, ono, bio bi, ja mislim da bi bio ispraćen meč, verujem da, kako se zove, i Aleksa Balašević isto je zainteresovan za taj meč, koliko sam ja bio par puta s njim u priči i sve, kako se zove, ja bi naravno prihvatio meč, sad sve ostalo je na njemu, to jest na njegovim menadžerima, pa ćemo vidjeti. Eto, predlog za sve, možda nije loše organizovati taj meč, verujem da bi bio kvalitetan. Možda nije loše organizovati meč protiv bilo koga ko će se boriti, znaš koliko mene briga. Znam, znači, ti si samo da... Meni je bitno, jedina bitna stvar meni je da ja budem aktivan da se borim. I kako se zove, ne želim, ja ne kažem, brate, bilo je tu svakakvih boraca s kojima se ja borio, od nekih vrhunskih, bilo je loših i sve to, jednostavno... Bukvalno koji god meč, ono, publika ili organizator, kako god želi da vidi, ja ću to prihvatiti. Ne želim da radim ono mečeve sa ljudima koji imaju delo negativne skorove i sve to. To je jedina stvar koju ja ne bih želio. S druge strane, ko god hoće tu da se bori,
Nek me kontaktiraju, ja ću verovatno prihvatiti sve što mi se Send me pošalje ako se location. dogovorimo. Tako je. Kako se zove, kakvi su tvoji planovi sad za ono navedni period posle korone, da li imaš nešto zakazano? Pa ne, kažem ti, ja sam sad malo više, mislim ne malo više, nego ono, fokusiran na Fight Night i na mečeve u Rusiji i sve to. I sa menadžera sam se čuo, u principu, naš, ne znam kako ti objasnim, brate, sve je stopirano, niko ne zna koliko će ovo da potraje, jer dok se to ne reši, ja ne mogu bukvalno ništa da radim. Tako da vidjet ćemo za sljedeći meč, bukvalno ništa ne mogu. Kaže, nemam zakazan meč, niti ću ga zakazati sve dok se situacija ovde ne reši. Jasno. Vidjet ću da se malo nateram, da treniram, da se vratim, mislim da se vratim. Nisam ja u lošoj formi, daleko od toga, ali da ono, malo podignem formu i sve to da budem spreman i onda kad se završi sve s koronom, pošto znaš i sam da su zatvorene teretane, MMA klubove i sve, se tada gase, zakaže meč i to je to. Šta misliš, evo sada 18. aprila bi trebalo da se održi, nadamo se da neće biti pomeranja. Tony Ferguson, Habib Nurmagomedov, kome daješ prednost, za koga navijaš? A verovatno imam mišljenje kao ono 90% ljudi kod nas. Ja bi jako, jako volio da Tony Ferguson pobedi Habiba, da ga ne znam, brate, bukvalno da ga natera ili da ga uguši, da ga natera, mada onaj neće ni da tapka, razumiješ, on bi verovatno pao u nesvest i sve to, ali realno kolike su šanse za to, ja ne baš ono, ne znam, iskreno mislio sam da može i McGregor da pobedi, da može i ovaj onaj, brate, Habib bi pobedio sve ostale. Slažem tako se. Da, jel moguće da s kojim god bavce ono, sam pričao, svi navijaju za ono kao, a realno je kao pobedić je Habib, favorit, ali svi navijaju za Ferguson. Brate, ne mogu ja navijam za Habiba koji je, brate, divljak, razumeš, čovjek. I ono što meni, mislim divljak, meni to što je on divljak ne smeta. A mi smeta jedna druga stvar, što si ti divljak, što si, kako se zove, pljuješ tog McGregora koji je ono kao bahat ovo ono, i onda nakon toga uradiš ti to isto. Znaš, meni samo to fuliranje smeta i sve, ne mogu ja, brate, niti mi se on sviđa kao osoba, niti mi se sviđa njegov stil borbe, ne mogu bukvalno navijati nikako za njega. To je glavni razlog. A s druge strane, Tony, ja baš gotivim čovjek, je ono, car, ludak. Ali ono, s druge strane, čak što je najgore od svega, ja možda bi Toniju i dao neke šanse specifične za neke stvari koje bi mogle da se desu u meču ako dođe do toga, tipa ne znam brate, Toni je baš zajeban s leđa, ima one njegove ludačke triangle i sve to, s druge strane hvata giljotine, bravo čovjek, da, možda kad skrene neki take down to. Da. Jedino, pa baš da on ide na take down, to ne verujem, da on baca Habiba. A s druge strane da Habib baca njega, pa to sam mislio da upadne neku giljotinu, ono ludačku. To me ne bi iznenadilo da se desi, ali opet sve je to o tom potom kako će meč da se odvija. Nemam pojma, to je neki scenarij koji ja vidim kao moguću potencijalnu pobjedu Tonija, sve ostalo ja bi ga dajem prednost Habibu. Toni je dobar borac i sve, ali brate, nije Toni neko ko će sad, nije Toni neko ko gasi ljude, znaš, da on baš ugasi Habiba, jako teško da ga izdominira u rvanju, to je glupa se priča o tome, i ovo je jedina neka opcija koju ja vidim kao mogućnost da Toni pobedi. A i Habib je pokazao čvrstu bradu i protiv Michael Johnsona i protiv Conora, i mislim ono sparingo je sa DC-em, ne znam, tamo je bio Velasquez, ono, ozbiljno teški, jaki udarači su u AKA-u, tako da teško ga ugasiti. Ma brate, to mislim, to je, znaš kako, meni nekoga kaže kao Habib ne zna da boksuje, to je ozbiljna glupost, prvo.
Slažem se. On nije da čovjek ne zna da boksuje, on samo boksuje ono na nižem nivou udaranje od nekih boraca kao što je McGregor, jasno. Ne znam, Lupić, ma i u odnosu na svoje ravanje. Dustin Poirier i sve to, bate, to imao si Dustina Poirier koji je bukvalno u stand-upu duplo bolje od njega. I šta se desilo? Ništa. Jasno. Slažem se. Niti on sad nešto, ne znam koliko oštetio Habiba gore, niti ništa, bukvalno. Jevi ga, brate, moje mišljenje neko je da kad radiš meč protiv Habiba, ti to su ljudi koji ono, ne možeš ti ni da se opustiš u potpunosti u stand-upu, jer on svaku priliku koristi da skrati, bukvalno ti, ne znam, baciš direkt da propadneš malo u navrdu, on to iskoristi da skrati distancu. I onda su ljudi rezervisani u stand-upu i verovatno on zbog toga tako dobro prolazi. Bukvalno, bukvalno ljudi se plaše tog klinča sa njim i ono, ne znam kako ti je, stegnuti su svi gore, niko, realno niko protiv Habiba, ako gledaš Lupiću, Poirera ili McGregora ili kogod, brate, pogledaj ti McGregorove mečeve i kakav je njegov stand-up u nekim ostalim mečevima. Slažem se. I s druge strane pogledaj kakav je bio njegov stand-up protiv Habiba. Ne možeš ti me da kaže da kao Conora pojela trema, važi, kako da ne, njega je pojela trema. Nego je jednostavno, brate, kad radiš s onim likom, onda ti je ono, zentaš se verovatno od tog klinča i onda je bi ga nema opuštanja. A kad nisi opušten, ne možeš ni da pokažeš svoj 100%, tako da to je moje mišljenje što se toga tiče. I pogotovo ako rano dođe do rušenja Habib, znamo svi kako drži poziciju i kako radi ground and pound, bukvalno napuni ti ruke tako da i ti kad ustaneš ti nisi više isti borac. Ako ustaneš. Ma, kako se zove, Habib po meni jedan od top 3 ono, u UFC-u ikad, bukvalno. Ikad, slažem se. Borac u ground and poundu. To koju silu on generiše dok udara u parteru, to nije realno. Jer je baš je majstor to. U Moskvi ste se sveli sa njegovim ocem, ti i vas, on isto došao da isprdi taj fight night i ti si napravio glupost koja je mogla da te košta glave. Slikao si se sa Habibovim ocem u Conorovoj majici. Ma cirkus, brate, kako smo vidi, to je ispalo skroz slučajno. Mi smo bili otišli na doručak ili tako nešto, ne znam. I ja, brate, ono, sišao iz sobe, šort, majice i papuče. Nisam ja imao pojma da će tu bilo ko da bude sve to. I šta ti je sudbina, baš ta majica, a? Hvala, mi kad smo vidjeli ovo Habibovog tatu, vas, kao ćemo se slikamo s njim, hoćemo, nećemo ga pitamo i ko je tad razmišljao o majci, razumeš, nema veze sa životom. I tek posle toga smo mi skapirali, brate, ljudi, kad su počeli da komentarišu i sve. Ja još vidim kako se zove, ovaj tata Habibo se nešto mršti, brate, on hoće da nas pobije kukerove. Baš me čudi zašto. Cirkus. Znači, nego ja u tom trenutku to nisam skapirao. Jasno. Sad kad smo spomenuli Vasu, prosto moramo da prokomentarišemo, očekuje ga meč na Megdanu koji je pomeren izgleda za maj, treba da se bori sa Kroatom, znaš mislim celu istoriju tog meča još od ranije, kako ti se čini taj matchup i kome daje šansu? I kako vidiš generalno taj meč? Kako vidim taj meč? Vidim taj meč tako što ja ono, Kroata je dobar grčko-rimski rvač, ali ovo jebi ga nije grčko-rimsko rvanje. S druge strane, ja verujem da može onda priča šta hoće, ali on respektuje Vasa i sve to. Meč ko meč, znaš kako ja to vidim, da se odigrava sve, bukvalno, prva runda, nokaut, Vasov, ali ne zato što ja sad pocenjam Kroatu i mislim da je on loš borac i sve to, nego zato što mislim da je Vasov stand-up mnogo kompletniji, da je jako udara. S druge strane, Kroata
dok ulazi u te pokušaje takedowna, kad pokušava skrati distancu, on je jako otvoren za to. Eto, to se videlo u meču protiv ovog Filipa Pejića koji ga nokautirao. Jer on bukvalno krene u takedown kao i svaki grčko-rimski rvač. Raširene ruke, samo te zgrabi i to je to. A i tu ono, ne znam kako ti objasnim, tu ima još dosta faktora koji utiču na moje mišljenje. Je najosnovniji i najbitniji faktor je to što je Vaso bukvalno, ljudi misle da je ovo zajebancija, on to ne shvata kao zajebancija, u njemu je ovo lično i njemu trebaju takvi mečevi da se on iskompleksira, da bukvalno mrzi nekog, on tada trenira najviše i da najviše sebe na ne znam, bilo je mečeva kada on bukvalno u sred meča, verovatno da li nemam pojma, da se malo zasitio pa ga zaboli kurac, razumeš i sve to, a s ovim likom, vidi, ja mislim da bi se tuko iz kompleksa do smrti, bukvalno. Tako da to je po meni naj, ono, stvar koja će najviše uticati na ove meče. Verujem da je, ono, rekao sam. Mečevi, njegov, ono, jedan od najboljih mečeva, mislim, generalno najbolji njegovi mečevi su bili ti kad nije respektovao protivnika, kad je, što kažeš, išao da im otkine glavu. Mislim da je s Vankovskim bio taj slučaj, su se mnogo su respektovali jedan drugog, slični su likovi, što se kaže sad za jebanti su, imali su dosta tih susreta, onako zezanje za jebancija, i ono, verujem da on je takav lik, što ti kažeš, treba neko da će da se iskompleksiva, da ide da se potuče, jer znamo, vas je najopasniji kad se potuče. Da ga isprovocira, da je izazove najgore u njemu i on tada najbolji mrč. A ovo je sad definitivno slučaj. I ljudi, opet kaže to što ljudi ono, možda misle da je ovo marketing, da je zebancija, da ovo nije, verujte. Ovo je stvarno ozbiljno. Realno ovaj meč bi mogao da, ono, da digne veliki hype, ne samo u smislu njih, nego generalno to su mečevi koji čeka ceo region i da je bukvalno MMA dobije fana više. Pa pazi, mislim, meč ko meča bio je zakazan za 5. april sad u Novom Pazaru na Megdanu, je realno je digao baš veliki, ono, digao se veliki hajp oko toga, opravdano po mojom mišljenju, tako da verujem da je to baš ono meč gde svako može da dobije, i publika, a i borci. Slažem se. Jankoviću, to je to, hvala ti puno na ovom intervju, želimo ti puno sreće u nastavku karijere, odmaraj, treniraj, pridržavaj se propisa i čujemo se i vidimo se prvom prilikom kada budu neke novosti. Želimo ti puno sreće u nastavku korone. Da te obiđe korona. Isto, to je to kako se zove, čućemo se prvom prilikom. Sad gledam da ono, da se održi kakva takva forma, pa posle korone dajemo pun gas mečevi i da će biti verovatno još više informacija i još više razloga za intervjue, no, neki sve ostalo. Slažem se, jedva čekamo nove vesti i čujemo se i vidimo se sledećom priliku. Laži, pozdrav.